Ćao ljudi, dobrodošli na moj kanal. Kao što vidite, odlučila sam da pričam na srpskom i upravo ova serija za tinejdžere će se od sada nastaviti isključivo na srpskom jeziku. Naravno, stavit ću ispod da se prevodi na engleski jezik. Ja sama ručno kucam titul, bez obzira da li je to na srpskom ili na engleskom jeziku. I krećemo prvo. Ja nisam nikakav psiholog niti psihijatar, nemojte uopšte da me shvatate ozbiljno. Ukoliko vam se ne dopada ili ako se kosi možda sa nekim vašim naučnim istraživanjima, nešto vezano za psihologiju, ja isključivo pričam iz svog iskustva i ono što sam ja naučila tokom svih ovih godina vezano za kontakte sa drugim ljudima. Danas, kao što vidite po naslovu, pričam o tome kako je kada nemaš sreće u ljubavi u tim nekim godinama. Naravno, nije ovo samo za tinejdžere, ovo je generalno za sve osobe koje bi htjele da saznaju nešto više, možda da se pronađu ili da otkriju neko rešenje za njihov problem. Ja sam kao tinejdžerka imala poprilično problema sa vezama i generalno uopšte nisam ni ulazila u veze. Uvek bi bila neka komplikacija ili nešto bi se dogodilo i ja na kraju ne bih bila ni sa kim. Počela sam da izlazim možda sa da izlazim na dejtove sa možda 20 godina, možda 19, ako nisam sigurna. I pre toga su sve nešto bili neki pokušaji ili nešto totalno što je srljalo samo u propast. Sada sam shvatila zašto je to bilo tako i vama ću otkriti zašto je to bilo tako, bar što se mene tiče, ali primetila sam da se isto takve stvari događaju i sa drugim ljudima. Prvo, mislim da zaista sam želela da budem bolja od onoga što sam tada bila, naravno. I mi svi kada smo mlađi, nama je bitno da budemo popularni i bitno nam je da nas ljudi vole. I zapravo mi tako stvaramo nekakav otpor prema stvarima koje zaista želimo i nekako taj otpor stvara u nama puno negativne energije, puno strahova i upravo zbog tog straha mi onemogućujemo osobama da im se dopadnemo. Dakle, evo kada posmatrate, da li biste vi voljeli da budete sa nekim ko sve vreme gleda u pod i, na primjer, kada pričate sa njim, zamuckuje ili se ne ponaša baš primereno? Da li ste bili ne? Smatram da su mi se oduvek sviđali momci koji su imali samopouzdanja. Dakle, uvek oni koji su imali samopouzdanja ili su imali nekakvu vrednost, neki otkidač zbog čega bi se meni upravo oni dopali. Dakle, prvo, ja znam da često govorim u svojim videima o samopouzdanju, ali zaista je bitno da imate puno samopouzdanja. Imate moj video, nisam baš sigurna sada, pošto nisam dugo gledala svoje stare videe, imate video, ja mislim, toksičnim vezama, nisam sigurna ili jedan od ta dva, proverit ću pa ću vam okačiti, ali tu zaista govorim da zaista treba voliti sebe, zaista treba poštovati sebe i apsolutno smatram da svako ko misli da je neuspešan je samo zbog toga što se obazira na tuđa mišljenja. Svako ko, dakle, stvarno i u školi, na primjer, ja sam imala problema sa polaganjem istorije, odnosno odgovaranjem istorije i često bi se dešavalo da ja ne mogu da se izrazim onako kako treba i to je samo zato što sam se uplašila šta će drugi reći ukoliko kažem nešto što je pogrešno, ukoliko zamuckujem ili ne znam, tako nešto. I zaista smatram da tada to nije bilo u skladu sa sadašnjom Zoranom, da kažem. Zaista mislim da zaista treba da se ta dva dela obrade maksimalno koliko god. Znači, trudite se malo po malo da rušite te svoje granice, malo po malo da upoznate sebe sve više i više i zaista da zavolite sebe takvi kakvi jeste. Evo, ja koliko ljudi znam, toliko prelepi ljudi, toliko divni ljudi, a ne misle ništa dobro o sebi. Uopšte ne vide svoj potencijal. Smatram da svi mi imamo na neki način mnogo toga u nama što treba izbaciti napolje
I najbre mislim ovo u dva smera. Prvo, ljudi volite sebe, deco volite sebe. Nemojte da vam neko tamo ko je tek došao u razred, ogorčen je i želi da sve druge ruši i uništava i spušta. Nemojte da takva osoba vam pokaže ko ste vi zaista. Vi znate ko ste zaista. Vaši roditelji znaju ko ste vi zaista. Ne može neko ko je nesrećan i pun besa da vam kaže ko ste vi. Slušajte više one koji su dobre osobe, one koji su dobri. Njih slušajte i oni će vam reći ko ste vi zaista. Nemojte nikad da se obazirate. Ja znam da sam, par puta mi se dešavalo da mnogo ljudi govori da sam dobra osoba, da sam mirna, šta ja znam, iako tada nisam bila mirna, tada su druge stvari apsolutno uticale na mene i to kako sam se ja tada ponašala, nije bila ista osoba. I mnogo dobrih ljudi, dobrih, normalnih tinejdžera mi je govorilo da sam ja dobra osoba, ali ja bih se uvek kačila za one koji su govorili da sam, ne znam, koji su me vređali, ne znam, gledali me ispod oka, mislili da sam, ne znam, čudna i šta ja znam. Ja sam se uvek kačila za to njihovo mišljenje. Da li vi to radite? Ako radite, nemojte više to da radite. Jer mnogi dolazimo u razred noseći svoje probleme iz porodice i svako će drugačije da ih ispoljava u javnosti. Imate dva tipa, na primjer, prvi su naravno nasilnici i oni koji zaista žele da se čuju, da budu glasni. Svi ti koji su glasni, oni su zapravo najslabije osobe. To su najslabiji karakteri i oni će uvek pokušati da traže žrtve i uvek će naći žrtvu, jer naravno u svakom odeljenju će imati hijerarhija. Imate uvek te takve, imate one koji su cenjeni i poštovani, ali gledaju svoje posla i cene sebe i zbog toga ih te siledžije zaobilaze. Žao mi što to meni niko nije pričao, već sam ja sama morala da prolazim kroz takve stvari. I imate naravno one koji su toliko preplašeni da svi osjete njihov strah i zato idu na njih. Ja sam bila jedna od tih osoba. Iako možda sada ne deluje tako, ali prosto je to tako bilo i šta da se radi. I to je zapravo vaša prednost. Ako vi shvatite da je to vaša prednost, to može postati tako olakšavajuće za vas i za vaš budući život. Naravno, ako ne osjetite to, ti ljudi će vas dokrajčiti i ceo život ćete sumnjati u sebe i sutra kada budete imali decu i prenećete strah na tu decu i nećete prosto biti sposobni za bilo šta drugo, osim da krivite sebe i čak ćete na poslu biti okruženi kolegama koji će vas sputavati i spuštati. Tako da vaš je izbor, da li želite da volite sebe i da budete autentični, da vas apsolutno ne zanima što drugi misle, da radite ono što vi volite i samim tim ćete dobiti i ljubav i dobit ćete sve i to je to otprilike bilo. Molim vas, napišite ispod šta biste voljeli da gledate, koje vas teme zanimaju, ali pre toga molim vas, ovu lekciju moramo da savladamo. Vidimo se u sledećem videu. Ćao!